rekli su proteklog vikenda vozile poslednje trke u Lake Louis u kanadskom skijalištu, s obzirom da su domaćini rešili da više ne budu na mapi svetskog kupa u skijanju. Sofia Goggia ući će u istoriju kao poslednja pobednica trke u Lake Louisu, koja im bila je prva sa vremenom od 1 minuta 47 stotih i 81 stotom. Na drugoj poziciji našla se Corinne Sutter sa zaostatkom od 0,4 stota i Cornelia Carter bila je treća sa zaostatkom od 0,6 stotih. Ovog dana bilo je nevjerovatnih minus 31 stepen. Sofia Goggia sačekala je svih 50 takmičarki da se spuste, te je ona najbolje osjetila ovu hladnoću. Tokom druge trke situacija je na podijumu bila je manje više ista. Sofia Goggia bila je opet prva, sa vremenom od 1 minuta, 28 sekundi i 96 stotih. Nina Orbit bila je druga sa zaostatkom od 0,34 stota i Corinne Sutter bila je opet treća sa zaostatkom od 0,37 stotih. Cornelia Carter ovu trku nije završila. U nedelju vožene su trke super vele slaloma. Corinne Sutter bila je prva sa vremenom od 1 minuta 20 sekundi i 75 stotih. Na drugoj poziciji našla se Cornelia Carter sa zaostatkom od 0,2 stota i na trećoj poziciji Regnick Monikel sa zaostatkom od 0,16 stotih. Na petoj poziciji našla se Sofia Goggia, na šestoj Elena Curtoni. Michelle Gesine bila je 11. Marta Bassino bila je 15. 17. je bila Tessa Worley, a Lisa Robinson bila je 18. Federica Brignone bila je 26. Ilka Štukec 29. Nicole Delago bila je 32. i Nadja Delago bila je 33. Ovu trku nije završena ni Lara Gutbehami, koja je sama rekla da je ova staza uopšte ne odgovara. Stani.